ili na sreću. Proleće 1990. godine obnovljen je rad kola srpskih sestara sa raspadom Jugoslavije. Tada su se bolnice ponovo počele puniti ranjenicima, a sirotišta decom. Žene su opet išle u dobrovoljce. Tu sam bila i ja. Ja sam čelična ratnica Zorica Sara Hmitić. Lekar, anestezijolog iz Beograda. Nalazi se na istom mestu gde je bila i Dijana Krajina. Gledam ove ljude oko mene. Saterani do ruba provalija, oni igraju kolo života. Ne daju se nesreći. Ovde su opstanak i život jedini smisao, život u drugim sadržaju ne traži. Ljude koje sam ovde zatekla, vrte se u jednom istom, zatvorenom, začaranom krugu već više godina. Neizvesnost, izolacija, strah za budućnost, opasnost za goli život, učinili su da su njihovi životi od uvek bili izmenjeni. Ali oni žive bogatije i bolje i življe od svih onih koje sam ostavila izvan ovog rata. Oni se bore. Ogrezla sam u novu ljubav. Zavolela sam ove ljude i njihovu boju života. Produžavam boravak. Strah mi unose moji prijatelji sa kojim se čujem telefonom iz Smedreva. Koji mi stalno zapomažu, dođi, dođi, ostavila si svoju decu, dođi, čekaju te deca, pa dođi. Zašto mi to rade, Bože? Zar oni ne znaju koliko je meni teško? Zar oni ne znaju koliko mene boli što ja nisam sada sa mojim decom, što ne mogu ih zagrlim, da mi nos urlonim u njihova mela, bela, meka tijela? Da ih prigrlim na grudi i zavrnim svoje lice u njihove meke kose. Zar oni ne znaju da bih ja više nego oni volela da ovo ovde ne postoji, da ja ovde nisam došla. Ali došla sam, videla sam i ne mogu da zaboravim. Vrištala bi od bola, boli me što se sada osjećam još više pozvanom i odgovornom za sve ovo ovde. U zvaničnom pozivu, u opštem pozivu Ministarstva zdravlja nisu stajale oči. Koje sada poznajem. Nisu sale sudbine koje sam se dotekla i čije sam ostala nerazdvojni deo. Ja sada vidim ta lica, te dece, njihove oči koje traže operaciju. Bez te operacije oni bi umrli. Ne samo oni, a ja mogu da im pomognem. Pa kako ja onda mogu da ih ostavim i da odem i razmišljam o svojoj porodici i o svojoj deci? Ja imam samo jednu sliku pred očima. Da moja deca sada traže pomoć. A niko im ne dolazi. Pa kako ja onda mogu da ostavim ovu decu? Ovo su sada moja deca!